Koliko imaš godina? Imam 9 godina. Koliko dugo treniraš ritmičku gimnastiku? Oko 4,5 godine. 4,5 godine. Ova Božićna škola je prilika da dodatno vežbate, ali i da se družite sa novim članovima, je li tako? Šta ti se ovde posebno dopada? Pa dopada mi se kad radimo vežbe i tako. Već si u klubu ritmičke gimnastike, da. Je li tako? Koliko dugo? Pa oko 6 godina. Zbog čega baš ritmička gimnastika? Šta ti se tu sviđa? To mi je zanimljiv sport i radimo svašta nešto. Šta najviše voliš? Kada radimo koreografije. I plesove. Zašto si izabrala ritmičku gimnastiku? Zato što mi se to pada i volim da budu na ritmičku gimnastiku. Šta ti se ovde najviše sviđa? Pa da više vežbamo sve vežbe. Sve vežbe ti da. Se sviđaju? Super. Jesi sada prvi put na ritmičkoj gimnastici? U okviru ove Božićne škole ili si već dolazila? Dolazila sam. I kako ti se čini ritmička gimnastika? Super. Ali mi se sviđa najviše kad se igramo loptama. Koliko imaš godina? 7. Jesi sada prvi put na gimnastici? Da. Zašto si izabrala baš ritmičku gimnastiku? Pa ne znam, radila sam se tome i mislila sam da je super, meni se sad sviđa kad sam došla prvi put. Šta ti se najviše dopalo ovde? Pa sve mi se sviđa. Sve? A nešto od rekvizita? Pa, okej.